Da pa pobjegnemo iz države. Al šulja se, šulja se. Ja šta vamo na kamerama? Ko su ovi ljudi? Vidi ovo, vidi soba 5. Ova se popišala po pot. To su baš tvoji auti, jel tako? Ali bi nam dao dva auta. Prodo nam je auto bez motora, pa di mi motor. Da vidimo šta je, koji su ovi auti? Policija. Jo, to, pa to je skonto nas je. Diči mi u brzinu, jer sam rekao da brzine ne valja. Ustavi vozilo. Pa ne, pa Mirza dičeš, meni mijenjaš, ne valja. Vozilo je ukradeno, koliko ja vidim po tablici. Ugi nam prodao ukradeno vozilo. Bok ljudi, bok narode, dobrodošli u novu epizodu Farming Simulatora. Ljudi, danas idemo u zatvor, moramo ljudi izbaviti Mirzu. Znate u prošloj epizodi kako ga je teški uvatio, policija ga je uvatila. Vidiš što ovaj gospodin stoji tu, ljudi moji, ja sam pobjegao nekako od policije, Gagi je otišao negdje, ne znam di je. Tako da, ajmo sada da ukrademo neki auto vamo i da odemo do zatvora, da probamo Mirzu izbaviti. Čekaj ovako, e da ljudi, presvukao sam se, evo ovaj auto je upaljen, brzo, da uđemo u njega. E da ljudi, presvukao sam se, pogledajte kako izgledam, nadam se da me neće oni skontati tamo u zatvoru. Rećemo da se zovemo, nemam pojma kako da se zovemo, ali dobro. Ljudi, idemo polako do zatvora, ušto je brzo ovaj auto, ljudi, ja ne mogu upravljati s ovim, pogledajte. Ovo je baš brzi auto. Znači, plan je ovakav, da izbavimo Mirzu iz zatvora, da odemo kupiti neke auta, imam 13.000 eura. Znači, Ugi me zvao da ima neka dva auta za nas. Inače, Ugi je naš jako dobar prijatelj, tako da... Što je ovo ljudi tu? Vidi neki traktor prevrnut. Ovi ljudi čekaju tu, ne možeš vjerovati. Idemo ljudi po Mirzu nekako da ga izbavimo iz zatvora. Jo ljudi, di ćemo mi sada? Hoćemo auto negdje sakriti ovako, ovako tu. A zapravo, pa ne moramo mi sakriti auto, mi smo ovaj... A di da parkiramo onda ovako tu? Pa sam ću tu ovako. Jo ljudi, nadam da me neće skontati. Gospodine, alo, da me čujete? Dobar dan, dobar dan, recite. Dobar dan, ja sam Štojan. Stojan. Ne Stojan, nego Štojan. Stojan, ja, Štojan, što... E, da, pa ja sam, čuli smo se preko telefunkena ovoga da ću doći kod Mirza u posjetu, pa je li tu on, u ovom zatvoru ili... Pa ja razumijem, Štef, a to ste vi. Aha, dobro, ja može, pa može, da, da. Aha, pa može, može, u posjeti su, evo, 10 do 12, to je taman to. Evo. Taman to. Pa da, da. Di kako da dođem do njega? A morate, moram vas pretrest samo da vidim da nemate šta, ovaj motor. A nemam ništa, evo. Tablje i to. Ne, sve sam povadio džepova, ove ključeve, šarafe, matice i to. E, to, to. Ključ 13, to isto, dobro. Ma da, ma nije to ključ, nemoj... Aha, pa da. E, ajde, evo, možete, ajde, pratim, evo. Tu sam za vama. Ovdje ovaj UV room moramo proći. Aha, tu moramo proći sve. Pa tu, gledajte, tu imate neki kafe aparat, razumijete, unutra, pa evo. Da. Budite tu malo, evo, tu su stolci, slobodno vi tu popričate s njim, nema problema. Aha, pa može. A di je on, hoće on izaći iz sobe ili? Da, da, sad ću ga ja pustiti, samo vi uđite unutra tako da ja mogu otvoriti. Ajde, vrat. Može, može. E, to. Evo, jo, ljudi moji. Evo ga, otvara se. E, to je taj. E, ništa, vi se družite tu, ja ću pa može. Biti, pa kad ajde. Se završi, može. Ajde. Mirza, pa šta si? Nije Bobi moj. Pa Bobi, ne, pa ja došao u posjet. A nemoj da čuje ovaj, ja sam rekao da sam Stojan, razumiješ, ne smije nas čuti. Koliko si ti dugo tu u zatvoru? Joj, ne znam ko, iz naša prugi, Bobija. Bobija, znaš šta sam ja mislio? Ugi prodaje dva auta, mađarske su tablice pa nas neće vidjeti, kontaš. Da odemo uzeti ta dva auta pa pobjegnemo iz države, šta ti kaješ? Oj, ovo nije zatvore vrata. Vidi, su vrata zatvorene. A bježte. Čekaj, ali šuljaj se. Čekaj, hoćemo kroz ured za svaki slučaj. To nije ono ured. Pa tu ovako vidi, otvoreno je sve. Nema nikog, brzo. A šta vamo na kamerama ima, gdje da vidim? A ko su ovi ljudi, vidi ovo. Vidi soba 5, ko su ovi ostali? Vidi tu neka, gleda u kameru, vidi, ova se popišala po podu, pogledaj. Gdje je tu, aj dobra, idemo za tobom. Čekaj da mu probušim gume. Bušti mu gume, a ne možeš te probušiti, te se napumpaju ponovo. Sedi vamo u auto, ovaj ćemo auto negdje baciti, to sam bio ukrao na benzinskoj. Ja ga uzeo usput, ali dobro, nema veze. Jesi sjeo? Ajde brzo, moram otići. Jo ljudi, moji katastrofe. Čekaj polako, ne smije nas niko skontati, ali ovaj auto je prijavljen ko nesto auto, razumiješ? Pa da se ne uvate, čekaj polako, ako, ajmo sad bježmo odavdje, neću brzo voziti jer će nas onda skontati, razumiješ? Idemo sad do Ugija da vidimo tamo, tu je on negdje, evo ga, tu je, Ugi! Di da parkiram, čekaj da tamo iza da prođem. Parkiraj tu, ali vamo, ljudi. Čekaj, jel... ovo ti je ukradeno auto, Ugi, hoće da ga parkiram vam. To sam te baš pitao... Tu ću ti ga ostaviti. Pa da, jel se vidi, ne vidi se, jel tako? Dobro, tako. Eto... a šta ja si rekao, ti, to su baš tvoji auti, jel tako?
Ma da, ovo, ja ću mu onda prekućat šasiju i to, da, Šta sašije s jašije? Joj, šta reći. Šasiju? Ja ću prekućat tablice s jašije. E, ovako, rekao sam da mi staviš ove mađarske tablice da možemo pobjeći u Mađarsku. Znam. Pa tako da vidiš. A šta je, koji je ovo grad? Duvo Y. Ljudi! Nema veze, reci. Nije bitno. Da nije Bobby. Ma nemoj, pusti sad Bobija, razumiješ? Ne, slušaj, pa nije bitno. Vidješ da imaš i njemačku naljepnicu, znači prolazi joj kroz njemačku, bla bla bla. U, pa možemo ne njemačku, bitno. Mirza, di ćemo, da, biraj. Zato, njemačka ili švajcarska? Zato ti kažem, imaš gdje god doćeš i zbog ovih naljepnica koje sam dođe. Ajmo onda dohrasnije otkrije. E, ajde ovako, hoćeš da ti ja dam novce onda kasnije, pa sad da mi odemo preko granice, samo da pobjegnemo, znaš, da nas ne uvate. Šta kažeš? Dobro, ali jel ćeš sigurno dati? Pa 100% neću, ovaj, pozlaš ti ja ovim helikopterom novac. Razumiješ? Zato što 100% nećeš, daj mi odmah pare, pljuni pare. A nemam sada, razumiješ, sad smo pobjegli, Mirza pobjegao iz zatvora, viš da je ovom u dijelu ovome ludačkom. Slušaj ti mene, imaš dva načina plaćanja, imaš plati pare odmah i pare na sunce. Pa ne, pire. Pa kasnije ću ti plati, razumiješ? Znači ipak misliš da ovo samo platiti. Pa ne, pa odmah ću ti platit, ali kasnije, kontaš. To ti odmah, da može tako. Ja sam ti platio juče. Nek ti budaj. Pa juče ti je Mirza platio u zatvoru. Ajmo, ajke, mogu platit. Ajde ovaj, idemo mi polako, pa se čujemo, Ugi. Evo ljudi, Ugi nam dao, ajde. Ugi nam dao dva auta. E, ali dobar je ovaj auto, a šta kažeš? Malo mi mijenjaš tu, neće, vidi ovo. Neće mi prebacit u brzinu. A šta da radim? Idemo lijevo, a? Pa ne znaš migavac. A di ćemo ja i ti? U Njemačku ili Hungari? Mađarsku? Joj, meni se otvorila vrata. Joj, pa kak se otvorila vrata? Pa kak je to auto? Joj, evo i meni se otvara vrata. Pa šta je ovo? Evo i meni se hauba. A di mi motor? Mirza, vidi. Prodo nam je auto bez motora. Pa di mi motor? Aj. De dođi, vidi. Di je imen motor? Pa ni ti nemaš motor. Pa na šta vozimo? Na struju? E, a možda je auto na struju, a može biti. Viš da ima neki akumulator tu spojen veliki, pogledaj. Joj, e, a da na... Ovaj e, ali vidi unutra, e, ajmo natrpat malo drva tu, gdje uđu u šumu lijevo tu. Usput da imamo, da prodamo, evo i zadnja vrata, a to sam ja otvorio nekako. Evo ljudi moji, kako se ovo zatvara? Evo zadnja vrata otvorena, pogledaj ovo. Evo ljudi. Joj, kako se to spušta? E, ajmo tu, stani, ostani tu, gasi ga sad samo. Ja ću stati ispred tebe, ajmo ovo par drveta samo ugurati ispred. Jednu cjepanicu, e tako. To je to. Evo ovdje ima i drva. Jel ima i sječena drva već? Ima, ja ću ti gure do tebe. E, to je to, ajde polovako, a ja ću uzeti, ja ću se isjeći ovamo jedno drvo. I ovo mi ljudi, evo ga, malo drva imamo prije nego odemo iz ove države, razumijete? A hoće stati ovo u auto, ja nemam pojma. Šta ako nestane? Ostane, šarfi. Misliš, to je to. Mogu ga vezat. Ja mogu, ću možda zatvoriti ja haubu, nemam pojma. Čekaj da probamo. Još ćemo napamet. Joj, ispod se, pojavio se ispod vamo. Meni je, a joj, a meni ne treba. Joj ljudi, ja zaboravim na granicu Mirza. Kako ćemo proći tamo, sve puno policije. Daj drva na granicu, daj mi na lož. Daj ćemo drva ovaj na granicu. A, pa drva damo, da. Joj, policija! Nekog pitat, da vidimo što je, koji su ovi auti? Policija! Joj, to, pa joj, to je skonto nas je! Skonto nas je! Stani, joj, okreće se, a meni neće gaz, vidi neće mi gaz, neće mi u brzinu, jer sam rekao da brzine ne valjaju. Meni ne valja mijenjač nešto, šta je ovo? Stani, zaustavi vozilo! Kogi? Zaustavi vozilo! A ne, pa Mirza, dičeš, meni mijenjač ne valja, nemoj me ostavljati. Stani! Joj! Halo! Zaustavit će me! Zaustavi vozilo! Joj ga sad valja, gle ovo! Bježmo ljudi! Gle ovo, gle ovo! A, šta je ovo? Bježmo ljudi preko njive tamo! Ba, sad ćemo, orat ćemo, a, opa! Sudario sam se u drvo! Neće mi upalit! Ne, šta je ovo ljudi moji, neće mi upalit! Stani, neće mi upalit, pa stao sam. E, pa stani, a da, stao sam, dobro. E, pa nisam ja kriv, šta je bilo? Šta je bilo to, pa mislim, pa
Čekaj, pa ti si meni sličan nešto, mi sličiš na nekoga. Pa normalno kad sam ja progi. Aaaa, znači ti si mene lagano ono, jel? Pa treba, pa Mirzu malo da izvučemo iz zatvora. A šta ćemo sad, policajce? A ništa, gle, ovo, vozilo je ukradeno, koliko ja vidim po tablicama registarskim. Pa kako ukradeno, ja kupio od Ugija. Pa kako ukradeno? Od koga? Od Ugija. Ugi, znaš Ugi, Ugi, onog čelova glava, sunce, sjaj. Znam, da, pa on mi je pobjegao isto iz zatvora, je. Pa, je li on ukrao to vozilo? A najvjerojatnije da je, kad je meni piše tamo na, evo, na tabletu mi piše da je ukradeno vozilo, jo, a ti ukradaš njim. Ugi nam prodao ukradeno vozilo. A čekaj, vi da, ne bi nas ni skontali da nismo vozili sa ukradenom vozilu. Ne, ne, ja sam tablet. Jo, Ugi, čučeš me kasnije šešem. Kako nas je, zeznio nas je. Sad mi mi bi ošli u Njemačku ili Mađarsku. Ajoj, katastrofe. A šta sada? A ništa, gle, sad moram te privest, hoćeš, nećeš, to je to. Ja mogu sjesti ispred? Ne mogu. Da, može, ajde, ajde, pošto te znam, ajde, možeš. Ajde, evo, sjel sam ispred. Joj, kako dobar auto imate. Jel to automatik? Je, je, full, vidi ovo digitalno, pa nema, policija na visokoj nozi. Pa nema, pa vi imate para više nego mi na farmi. Ja ne mogu da vjerujem. Tako je. Vidi, bembara se vozi, nema šta, razumiješ? Evo mi Porsche, ali ne da mi ga šef, znaš. Ajoj, ljudi, pogledajte ovo policijsko vozilo. Joj, a jel moram baš u zatvor? Pa ne moraš, gledaj, ali bi trebao, razumiješ? Znači, a ne moram, ali bi trebao. Joj, ljudi moji. Ovako ćemo mi tu, vidiš, ovako tu, sad samo sekundu, da ugasim vozilo. A ne, meni zaključam vrata, da otključaj mi. Pa, vidi, čekaj, da, ne mogu izaći. Pa da, pa prvo moram ja, evo, ući, sad ti izađeš. Ovo, evo ga sad vidiš, mogu. E, tu ga, tu pričekaj samo malo, pa će, doći će, evo, boš tu, evo, ova ti je friška soba. Ovo tu moram? Da, a tu neću ja ni zatvoriti. Evo, se možemo mi nešto dogovoriti? A, možda, ja evo, sam uvijek otvoren za dogovor. Ja sutra ili tamo onaj neki drugi dan odradim smjenu kao policajac. I onda ja se iskupim na neki način i sve novce što zaradim kao policajac dam tebi. Šta kažeš? Može. To ne bude korumpirano, ništa. Ja sam zaradio taj novac i ja sam ti dao. Šta kažeš? Može. Samo nemoj šefa u mom reći. Ne znam ja ni tvojeg šefa. Razumiješ? E, super. A ništa, evo sad tu, sad ću ti ja donest gablec, pa eto, malo tu sjedni. Jo, ljudi moji. Da. Evo tu ću sjest ovako. Katastrofa, ljudi, opet smo u zatvoru. Ljudi moji, to će biti to od ove epizode. Ako vam se svidjela, ostavite like, pretplatite se na kanal, što mijenja boju, ovako, nemam pojma. Ljudi, ako želite iduću epizodu da radim kao policajac, pišite mi dolje u komentar, stisnite like. Idemo, ljudi, iduću epizodu 24 sata u farmingu kao policajac. Ljudi moji, uživajte mi i pozdrav!